sestra aktuelne učesnice elite Anelija Ahmić rešila je da se povuče u medijsku ilegalu, te se neko vreme nije oglašavala za medije, međutim, sada je napravila presedan, pa se oglasila putem društvenih mreža. Sita Ahmić jedno vreme je bila u centru pažnje domaćih medija zbog odnosa sa bivšim zetom Asminom Dučićem, koji je u više navrata iznosio šokantne tvrdnje na njen račun i njene sestre. Sita je potom odlučila da se ne oglašava i da se povuče iz medija, ali kako je inbox pun poruka, rešila je da se ipak obrati putem svog Instagram naloga. Dobronamjeran savjet, bilo bi vam puno lepše kada biste pazili šta radite vi, vaša porodica, vaša deca, sigurno bi uspjeli da sprečite neke probleme kroz život koje ne vidite baveć se drugim ljudima. Šta ko radi? Eto, na šta vam se život svodi, napisala je Sita i dodala. Ne brinite vi za Aneli, ona ako pravi greške ima kome će polagati račune. Vi se sekirajte za svoju gomilu smeća. Plus, čemu potreba da vi meni pišete šta radi moja sestra? Znate li vi uopšte gde su vaša sestra, brat, majka, otac, a neki ne znaju ni gde su im deca? Čistite svoje smeće, drugi neka se bave svojim gospodo, poručila je Anelina sestra.